malo detalje pirotskog čilima, nešto na što treba da budete ponosni. Prvo vi kao Piroćanci, a Silvana treba da bude ponosna na to što je uspela od nečega što je bio samo hobi, da napravi nešto što je samo za godinu dana postalo možda i prepoznatljiva modna linija. Treba vam samo put u svet, a mislim da sa takvom kreatorkom i takvom podrškom kakvu imate, to možete i da uradite. Svaka čast Silvani i ponosna sam što sam bila